Zdravo svima i dobrodošli u našu baštu. Evo danas, kao što ste već mogli da vidite, namestili smo ovu kao našu malu baricu, to jest malo jezerce. Koliko je značajno i važno da imate vodenu površinu u vrtu? Pa ne samo u tome što doprinosi atmosferi i što čujemo ovaj zvuk. Ja volim da to bude ovako suptilno i nežno, da ne bude baš ono neko prskanje. Toliko je bitno i da imate vodenu površinu da biste prizvali razni životinjski svet i insekte u baštu. I sad ću ukratko da vam ispričam kako smo mi ovo napravili. Ovo nije sad konačna slika kako ja želim da imam, reći ću vam i zašto. Ovo je zapravo žardinjera, drvena žardinjera, koju sam ja premazala tečnom gumom nekoliko puta. Stavit ću etiketu tačno koja je u pitanju tečna guma, da ne bi propuštalo vodu i s obzirom da je u pitanju drvo. Tražila sam žardinjeru koja ima najveći mogući prečnik i to nije baš bilo toliko jednostavno naći, mada sad sledeći put bih možda išla pre po nekim buvljacima i probala da nađem kao nešto second hand i onda bi možda mogla da nađem nešto od lima ili od nekog drugog materijala, pošto drvo baš nije najbolji materijal za ovakve projekte. U svakom slučaju, bila je dole i rupa za saksiju, mi smo to začepili i sada, ono što je bitno, ovo smo kupili, ovu prskalicu preko Temua. Ona je dosta jeftina i radi na solarnu energiju. Ajde da pokažemo kako to izgleda. Dakle, mali solarni panel stoji ovde. Dakle, to je solarni panel koji je povezan jednim malim kablom sa fontanom. I naravno radi samo kad je tako na suncu. Bukvalno čim stavim ruku preko, tamo će da prestane da. Tako da čim naiđu oblaci, ona više ne radi. Ona nam omogućava da ova voda ne bude potpuno stajaća, a pruža nam i taj zvuk. Sama ta prskalica treba da bude, pokrivena jednim delom vodom, a ovaj gornji deo treba da bude izvan vode. Tako da sam ja rešila to da sakrijem ovim kamenčićima, ali dole mi je jedino palo na pamet da stavim ovako neku saksiju prevrnutu i da stavim što više kamenja. Imam dole i cigle u podnožju. Da stavim što više kamenja da se ne bi videla toliko ta saksija. Međutim, ona se i dalje vidi, tako da ću verovatno da smislim neko drugačije rešenje. Možda da nađem neko veliko kamenje, neki veliki blok. A da ga možda ofarbam u neku tamniju boju pa da se ne vidi, da ne izbija. Inače je tečna guma crne boje, što omogućava da imamo ovo ogledalo. Znači vide se oblaci, na primer, u površini i krošnja drveta. Malo jezerce ili baru treba da stavite na neko mesto koje nije potpuno na suncu, ali da ne bude totalno ni u hladu, znači neka polusenka. Evo sad videli ste u ovom klipu, zato sam i snimila, dodala sam ovu biljku. Ona ima neko čudno ime, ali je u pitanju vodena biljka, dakle voli da bude u barama, tu raste i zemlja u kojoj je došla je potpuno onako barska zemlja, skroz je gusta, blatnjava, ne znam kako drugačije da je opišem. Inače se sadi na dubini od 10 do 20 cm, tako da sam ja potopila u ovu baru. Imam i ovu saksiju, mogla sam je u nju da je izvadim, ovu saksiju koja ima ovako rupica, ona bukvalno služi za sadnju u vodi, ali ja sad to nisam uradila, zato kažem, ovo je samo neka ogledna varijanta. Dakle, samo sam sada to isprobala, ne sviđa mi se trenutno što se ona vidi, tako da ću morati nešto da uradim da pokrijem, znači da ovde ima više ili kamenčiće ili da smislim neki drugačiji način. Ako se pitate čemu služi ovo ovde drvce sa ovom grančicom, pa to je da ptičice mogu da slete, da piju vodu. Naravno, ne privlačimo samo ptice, nego insekte. Ovde nije loše za ove pčelice, male osice koje mogu da dođu da tu slete i da piju vodu sa kamenčića.
Bilo kakva vodena površina, mislim, može da bude mnogo jednostavnije. Možete da stavite u tacnu od saksije kamenčić i da sipate vodu i tu će takođe, to će biti neka vrsta pojilišta za insekte. A ovako nešto isto možete da napravite na različite načine. Eto, ja za sad imam, dakle, ovakvu vodenu površinu. Ja pretpostavljam da ćemo nju imati samo ove sezone, budući da je ova žardinjera od drveta. I svakako mogu uvek da iskoristim da sadim neke druge biljke u nju. Čak šta više, jedva čekam s obzirom da je ovako velika. Na ovaj način nekako smo doprineli prostoru, malo smo ga obogatili i zvukom i vodom, a takođe mislim da je mnogo znači za sav živi svet i za uopšte raznovrsni životinjski svet koji želimo da privučemo u našu baštu. Cilj nam je znači da što manje ili uopšte ne koristimo nikakve pesticide, već da privlačenjem raznovrsnog životinjskog i biljnog sveta prosto bašta bude samo održiva. I to bi bilo sve za današnji video. Dakle, nadam se da smo vas inspirisali da uradite i vi nešto povodom vodene površine, male fontane ili malog jezera u vašem vrtu. Neki dodatak bi baš prijao i vama i vašoj okolini. Mi se vidimo ponovo u novom videoklipu o biljkama i uređenju vrta vrlo uskoro. Veliki pozdrav, ćao!